Za bljesak si čuo, jel da? Sad nije bljesak, ali je... Oni neće veliku Srbiju i krajinu mobilizirali. Slušaj stari, šta se danas počelo dešavati? Šta znate uopće? Šta se dešava? Znam da granate padaju. Padale granate, jel vam neko rekao šta se dešava danas? Boli me kurac ko je poginuo. To vaš neki poginuo. Bogu hvala neka.